Ovdje se desilo na ulici, na pragu moje kuće. Tamo iskreno isto do auta ima par ostatak od flaše. Generalno policija je izvršila uviđaj i sklonila je flašu, tako da bilo je nekih desetak. Umeđu vremenu policija je izvršila uviđaj. Ispravca Kišnice centralnog dela. Da, prema parku koji se generalno ne vidi trenutno jer je mrak, ali iz tog pravca su gađali.